Bilja Krstić već decenijama muzički je urednik Radio Beograda. Svoj dan započinje u srcu grada gde su nastajali aranžmani najlepših tradicionalnih pesama koje peva. I danas, sa velikim žarom i lepom emocijom, govori kako se osjeća u ovoj muzičkoj kući. Kao kod kuće. Meni ovo i jeste druga kuća. I moja oaza takođe. Dakle, oaza kuća, moj stan, moja porodica i evo ovde Radio Beograd. Skoro me neko pitao kao, pa čudo da nikada nisi poželjela da promeniš posao, mislim, mogla si da radiš, sigurno su te zvali i tako. Da, imala sam pozive na neke razne strane, sa raznih strana, ali nikada, nijednog trenutka mi nije palo na pamet da napustim Radio Beograd. Kažu svi, kad ovde uđeš, više teško da ćeš izaći, jedino ono kada moraš da ideš, kada je penzija i tako dalje. Dakle, zaista sam navikla ovde od onog trenutka kada sam ušla. U to vreme kada sam ulazila u Radio Beograd, to je bila zaista velika čast i uopšte divna prilika da možeš da uđeš u Radio Beograd, a da ne pričam o tome kad se zaposliš kao muzički urednik i tako. Dakle, ovde, ovo je neki moj mali dom. Ovde pravim divne emisije, imam divne prijatelje u muzičkoj redakciji prvog programa Radio Beograda i kada se sve to lepo skocka, šta ćete lepše od toga? Mislim, lepo kod kuće, lepo na poslu. Ostati veran dugi niz godina sebi i svojim idealima muzike veliki je izazov i hrabrost. Na tom putu hrabrosti, želje, snovi i motivi neretko su ono jedino što vas drži postojanim i to nije ni malo lako izdržati. Ja ne znam baš tačno šta me motiviše, verovatno samo ta neka ljubav i velika ljubav prema tradicionalnoj, recimo, muzici, pošto sam sada u tome, i potreba da nešto što je tako staro, kvalitetno i divno iz nekog drugog vremena u stvari prenesem u ovo neko vreme, mene to čini srećnom. Ja volim prošlost i obično kažu, ja ne vraćam se u prošlost i tako dalje. Meni je to baza i ja odatle crpim u stvari ono najlepše i pokušavam da to nekako donesem na svet ovde, dakle da očistim tu prašinu sa starih, da li su to ploče, snimci, da malo to doteram i da pokažem koliko je zaista divno ono što nam je neko davno poslao sa nekog izvora i kako može u ovo neko današnje vreme da se i to čuva, neguje i da putuje dalje. Jer pesma jeste živi organizam, ona se menja vremenom, kroz vreme se menja, tradicija traje kroz vreme, menja se kao i vreme. Tako da, eto, to su neke lepe stvari i to je nešto što me drži i pokreće da idem dalje. Jonje, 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 tu ja dvorme, numa jonu od sador, dedorulu jonje. Pedagoški rad poseban je segment života naše umetnice. Kaže da ne može i ne treba svako da uči decu, jer učeći ih bilo kojoj veštini, mi ih zapravo učimo životu, a to je velika odgovornost. Njeni učenici na poseban način su joj zahvalni i to je ljubav koja dugo traje i daje svoje dragocene i trajne plodove. Koliko divne energije dobijem i koliko sam srećna kada radim sa tim divnim mladim ljudima, upravo pokazuje ovo neko vreme iza mene, ja opet u prošlost. Ovih 5 godina postoji vokalna radionica Bistrik, počela sam da radim na Kolarcu, sada radim u Radio Beogradu. I to druženje uopšte sa decom mi daje potpuno jedan neki novi elan da idem dalje i da istrajem u svemu ovome što radim, a oni su anđeli sa prelepim glasovima i negde mi je mnogo milo što mogu ono sve što sam naučila, a zaista mislim da sada već imam neko veliko iskustvo, mogu to sada da kažem, mogu da prenesem njima. I divno je to kad prepoznam kod njih istu tu ljubav i ono kada zatrepere, kada donesem novu pesmu i kad im objasnim i kakva je pesma i kako se peva i kada oni to donesu još bolje od mene. E, onda znam da sam napravila
pravu stvar. Eto, tako i ove godine, svake godine mi imamo audiciju za radionicu Bistrik i ove godine bit će audicija na Kolarcu 28. od 15 sati, ali evo mi primamo prijave i deca se puno javljaju iz čitave Srbije, što je meni jako važno. I ja insistiram na tome jer ipak deca u Beogradu mogu da dobiju mnogo toga, ali nekako čini mi se deca iz provincije, iz unutrašnjosti, nemaju tu priliku da mogu da dođu do tih nekakvih saznanja. Tako da otvorena sam za tu priču. Hoću da deci pokažem kako tradicionalna pesma može da živi na razne načine. Dakle, i da se peva i a cappella, da se peva i sa Narodnim orkestrom, što je velika čast, pogotovo sa Narodnim orkestrom RTS-a. A mogu naravno da pevaju i sa grupom Bistrik. Oni su često moji gosti i ja uživam sa njima kada ih vidim na sceni i sa mojim Bistrikom. Šta ćete lepše od toga? Bilja Krstić i Bistrik nastavljaju vredno da rade. A pred njima su koncerti i nastupi u Čačku, Temišvaru, po prvi put u Zagrebu, a nakon toga i u drugim gradovima zemlje, regiona i sveta, jer pesma nikada nije znala za granice.